Inače, veliko mi je zadovoljstvo što sam večeras u vašem gradu. Nisam bila dugo, nisam u stvari nikada ovde napravila promociju svojih knjiga, odnosno književno veče. I hvala vam što ste došli u ovolikom broju. I sada mi dozvolite da pozovem mog velikog prijatelja, a vašeg sugrađanina, doktora Mrguda Krmpotića, koji će vam održati jedno kraće 45-minutno predavanje o genijalnosti moje literature. E, milo mi je što nismo izgubili smisao za humor, uprko svemu. Dakle, moram da vas obradujem, nema ni Mrguda, ni Krmpotića, ni teoretičara romana, ni književnog kritičara. Ja sam jedini pisac koji nikad u životu na svoju promociju nije pozvao ni jednog kritičara. Uvek sam smatrala da bi bilo strašno da ja bilo koga zovem i molim da me za moj račun i za moje pare, to je mojom publikom, da moju publiku uverava u himalajske visine koje je dostigla moja literatura. Ja mislim da je moja publika dovoljno pametna da to shvati i sama. Dakle, ovo će biti jedno neformalno druženje, jer to sam ja, a formu ostavljam za one kojima je forma važna. Meni je, naravno, uvek važan i sadržaj. Smatram da je dužnost pisca da putuje gde god ga pozovu i da se sretne sa svojim čitavcima. Ja sam proputovala cijelu Srbiju, više puta, Republiku Srpsku, Crnu Goru, čak i Makedoniju i Sloveniju, gde su mi pre mesec dana, gde mi je objavljena razluka mog života, maltene u istoj nedelji, i na slovenačkom i na makedonskom jeziku, jer mislim da to pisac duguje svojim čitalcima. I mogu da vam kažem da imam stvarno najbolju publiku na planeti. Tako da, hvala vam još jedan put. A sad ako dozvolite da malo sednem. Dakle, do sada sam objavila 11 romana, jednu zbirku kratkih priča, dve zbirke pozorišnih komada, odnosno drama, dve zbirke kolumni i dve zbirke koje su pisali moji prijatelji, odnosno moji čitalci. I moram da vam kažem da sam jedini pisac koji je pružio ruku ljudima s one strane knjige. Ja sam napravila svoja dva privatna književna konkursa. Pozvala sam sve ljude pismene na srpsko-hrvatskom jeziku da se jave na konkurs, da napišu kratku priču, prvi je bio na temu antidepresiv, a drugi na temu recepti za srećan život. I da ne budu duže priče od 7 strana. I to, naravno, pošto nemam veliku podršku ili skoro nikakvu podršku medija, ja sam to objavila na internetu. I za prvi konkurs mi se javilo 850 ljudi iz cijele Srbije, iz svih bivših republika SFRJ i iz dijaspore. Obećala sam da će... A zašto se javilo toliko ljudi? Zato što sam rekla da sam ja jedini član žirija. Znači, ljudi su znali da neće biti muljanja partijskog, političkog, rođačkog, ovog, onog. I da, naravno, moj ukus može da se ne složi sa drugim ukusom drugih ljudi, ali da sigurno neće biti nepošteno. A uz to sam obećala i nagradu od 500 evra onome za koga ja provolim da je ili procenim da je napisao najbolju priču. I nabrala sam tu knjigu i lomeći se bilo je sigurno 10 priča koje su zaslužile prvu nagradu, ali nisam imala te pare. Ja sam lepo izabrala jednu devojku iz Novog Sada, zove se Radmila Ercegovac, možda ćete čuti za nju. I upoznala sam je na sajmu knjiga, na promociji antidepresiva. I stvarno sam je dodelila, za slamarice sam izborgijela 500 evrića mojih i dala stvarno 500 evra, ne ono ko kad se pojave političari sa onim plakatom 500 evra. I dakle, to sam ispunila i mesec dana kasnije od nje sam dobila jedan mail
od nekoliko rečenica. A ona je ovako napisala. Hvala vam što postojite, hvala vam što ste mi dali šansu, hvala vam što ste inspirisali toliko ljudi. Pozajmili kompjuter na kome sam napisala ovu priču sam vratila, a od para koje ste mi poklonili, dali kao nagradu, kupila sam svoj prvi laptop i od sada ću se baviti samo pisanjem. Ja mislim da zbog takvih pet rečenica vredi sve što ja radim. I onda sam godinu dana kasnije napravila i drugi književni konkurs na temu recepti za srećan život. Isto se javilo toliko ljudi i nagradu je dobio neki momak iz Kupinova. To je dokaz da ja autore priča koje sam objavila u tim zbirkama ne poznajem i da je konkurs bio apsolutno pošten. A zašto je to, zašto počinjem ovu priču sa tim? Zato što sam ja takođe jedini pisac koji ide na promocije svuda gde me pozovu da kažem ljudima, jer sigurno ima među vama onih koji vole da čitaju i onih koji možda sanjaju da počnu da pišu. Ja sam jedina koja je rekla javno na televiziji svuda gde sam otišla, svi ljudi koji mnogo čitaju jesu potencijalni pisci. Bez obzira da li će to svoje pisanje zaista materializovati u nekom tekstu ili će ga jednostavno živjeti. Dakle, ja sam tu da vam kažem da je moguće slediti svoje snove. I da čak i u ovoj našoj jadnoj Srbiji moguće je biti sam i uspravan. Da vam kažem da sam, imam 11 ili 12 naslova u inostranstvu, prevedenih razne knjige, 4 knjige u Francuskoj, jedna u Italiji, u Češkoj, u Makedoniji, u Hrvatskoj, u Sloveniji, sada dve. Mene u inostranstvu nije odvela ni jedna politička partija, ni nevladina organizacija, ni bilo koja vrsta, kako bih rekla, šlihtarskog koncepta. Moje knjige su same otišle, evo za roman Azbuka mog života, pre dve godine mi se javio reditelj iz Australije i producentska kuća koji su kupili pravo da snime australijski igrani film po romanu Azbuka mog života. Prema tome, kad radite iskreno i ne kalkulišete, onda stvari nekako idu svojim tokom. Dakle, sad sam davala intervju vašoj Jeleni Mitić, pa kaže, eto, vi ste vaše slike su na koricama moje knjige, da to je po ideji moje ćerke, naravno. I onda, kaže Jelena, sam svoj majstor. Ja volim da kažem, ne, ja sam kao iz onog vica u Muji Hasije, znate taj vic? Ono kad je Muja javnu kuću napravio, a posle 6 meseci došao Kaja i pita ga, kako ti ide? Kaže, odlično. Je, pa jel, Bolan, koliko imaš zaposlenih? Kaže, jok, Bolan, za početak, sve sam radim. Tako i ja, ne samo što su moje slike na koricama mojih knjiga, ne samo što sam ih sama, što ih sama izdajem, ja sam ih majke mi sama i napisala. I to je, naravno, nešto što moj život čini fantastični, mada ne i laki. Jer kad nemate apsolutno nikog iza sebe i dan danas i kad morate da se borite kao prvog dana, onda imate razloge za kukanje, ali imate i razloge, kao što sam rekla Jeleni, u stvari nekad bolje razmislim, to što i dalje moram da se borim kao pre 14 godina, 15, tome ljudi moji samo čini mladom i veselom, šta vam je, ne da mi ovaj život da se opustim. I sada da vam kažem nekoliko stvari. Fantastična je stvar, na primjer, oko ove azbuke. Eto, desilo se da je u istoj nedelji maltene su objavljeni prevodi u Makedoniji i u Sloveniji. Iako u Sloveniji sam imala već pre 4-5 godina objavljen dnevnik Srpske domaćice koji je tamo fantastično prošao. Naravno, o tome niko ovde ne zna ni jednu reč, pošto ja ne pripadam nikome i pošto nisam politički korektna i pošto ne pišem o temama koje bi izazvale pažnju medija,
i tako dalje i tako dalje. Imala sam međutim ogromno zadovoljstvo da kažem da se ta knjiga u isto vreme objavila u dvema bivšim republikama na dvoma stranim jezicima i u Sloveniji na promociju, u noći knjige sam imala promociju u jednoj velikoj knjižari, došlo je na primjer ono 300 ljudi, što je stvarno šokantno za Ljubljanu koja je kulturno, da kažem, prilično odvojena od ovog dela Balkana. I onda sam rekla, vidite, čudesno je što je ta knjiga objavljena, ja sam insistirala, pošto ona u strukturi je po azbučnom redu, moja junakinja nabraja neke pojmove, ali se onda kroz nabrajanje tih pojmova u stvari plete priča o njenom životu. Ja sam insistirala da prevodilac to prevede tako, a da ostavi da svako poglavlje počinje ćiriličnim slovom azbuke. I on je napravio jedno čudo, jer je to uspeo da uradi, a za reči koje se drugačije kažu, da stavi na srpskom jeziku, na ćirilici, kako se piše, pa kao u rečniku. I onda sva Slovenci me slušaju i onako malo muk, kažu, čekajte, niste kapirali, braćo Slovenci. Učite ćirilicu, možda će vam ponovo biti potrebno. I posle 2 minuta bio je ogroman aplauz. Ukapirali su dobru nameru. Htela sam da kažem, dakle, da o mojim knjigama u inostranstvu, pa čak i o mojim novim knjigama, nikada niste pročitali ništa u našim medijima, jer to ne postoji. Međutim, 100 puta je važnije da to postoji u stvarnosti. Imate pisce koji imaju više recenzija i hvalospeva o svojim delima nego što imaju stranica svojih dela. Pa opet, što bi rekao moj prijatelj Zdravko Čolić, ja tu ništa ne mijenju, nek bude baš ovako kao što je sada, da ja imam publiku, a da drugi ljudi imaju hvalospeve u moru.